Sad ovo kao Sad ovo treba da kao snima, ajmo nek se svako odazove da vidim jel se čuje sve normalno. Ja imam 4000 gore oko ljudi. Ono, ove, to sam volić. E, ja idem da pišam, sad ću. Volić. Kako je ovo rezolucija, šta je ovo? Da nisam, nisi namestio ovaj lol uopšte. Ne. Jao. Ovo je neka 4x3 rezolucija. O brate, li slim čuge, ali ćemo mi da pomrem. Nije brate, imamo advented late game. Jebem vam, čekaj sad da bih da jebem vam mater, tačno. Ajmo novi game. Brate, mi smo Vladimiri. Rosijsko ljubilo. Ne ide tako. Ajde, ajde Rusu jedan. Ide, Rasija ljubima je naša država, Rasija ljubima je naša strana, moguća volja, velika slava, tvoj odastajanje na sve vremena. Oh, brat. Au, već tako vidim, ide. Brat, šta ću ja sve morat dediti. E, moj li sine, a, ja znam gdje se ti rodio, ali mi to kod nas nazivamo retard. Brate, ja njima puštam da me pogode i oni me maše. E, vidiš, dobiješ ga? Ne, to! Kako sam se zajebo, jebem se usta, bukvalno. Ja već vidim da mi neće biti lepo da igram protiv ovih visina. Želim da igram ovu igricu, neću ni da snimam više, neću ništa, jedan da se ubijem, brate. Kad ovo okačim na YouTube i dobije neki bilo kakav recognition, ljudi će samo da govore, au, a ste očajni, jebemo vam kevu svima. A realno jesmo. Jesmo. Imaju pravo. Brzim sebe. A ne, ja sebe bukvalno dobijam želje i sa počinjavanjem ratnih zločina. Samo late game, late game. Šta late game? Koje pička je prebacila, jeli pičke jedne? Ajmo da monopoti trolujemo. Ajde. A što ste pičke? Idu. Tu! Aj mene, honori. Nećemo dvojga. Svi znaju ko ima najmanji damage u timu, tako je bre. Neću ovog lika. Ima da igraš šta god da dobiješ, retard. E, bilo bi cool da dobijemo... Opa, Iver. Neću ovo da igram. Hoću ja. Hoćeš da igraš, tuvaj ga. Kurvo. Ne, brate, šta ti znaš, ti si silver glupi. Ja sam gol, kutide. I to te Toša izneo, e. Ne, ja te izneo, nego te boostao. Ja sam te boostao, nego te onako, brate, hranio. Ma dobro, bro. Puši ga. Igrali smo. Okej. Čekaj, tačno ako bude neki jači teamfight, usraći se u gaći. Kaže, da li si ti moja kuća za vreme policijskog časa, jer ne bi izlazio iz tebe. Brate, koliko se izlagao i jebeno. Brate, bukvalno ni ne prikazuje moje poruke. Isto. Bra. Sad ga siluj, sad ga siluj! Sad bježi! Jebo sam ti i oca i materu. Ala smara sa windwallom, jebat ću mat. Brate, zašto windwall postoji kao magija? Meni nikad neće biti jasno. Ko je to izmislio, brate? Kome je to palo na pamet? Cancel je dosta črnko. Brate, ne dosta, sve. Brate, windwall jače nego bramo, e. Brate, jače je nego bilo šta, apsolutno jebat. Aaaa! Aaaa! Jebat ću ti kevu bre! Tooo! Bre bro. Mamu mu jebem. Moj sekiro. Stane na kule. Idi u pizdu svoju materinu, brate.
Otteraj ga. Piši mu mrš. Rada Drake. Pa baci neku ult na Drake. Kurac. GTF, GTF, thank you. Jo! Ne brate, ja ne želim da igram ovu igricu više. Opa! No ne! Ali ovo će više biti kao... salty retards kompilacija. A ne, pa dobro. A ne, haha lol, smiješno. Pa dobro. Stiže air support, Luka! Tako je, majstore. S ovim videom možemo samo ban da dobijemo. Bukvalno. Zavisi na ovo komentariša Riot Games, kaže, e, jebe ovo. Ovo je bilo loše, niste trebali ovo da radite. Sram vas bilo. Brat, ovaj broke, puši mi kurac, neću da igram jebenom. To što ste vi retardi, uzmete jebenom. Random je, ali je random, čoveče. Čoveče, boži, random je. Tako je, papa bre, nek smo mu jebali mamu. Ko je ovo imao ako malo damage-a za alt S3? 2800. Au, jebate. Šta je bilo, a? A? Šta je bilo, a? Da bog da sad dobili Ješ igrali protiv Kaziksa. Ješi čuo, bre. Ko je, a? Smrdim. Mislim da su sve Yumi na midu. Ajde. Ajmo. Au, brate, koji heal, šta se dešava? O, jebe mi mater, šta je? Ogi, koliko se baciš E preko zida? Da, stani tu, baci je ovdje. Bravo, odlično. Ne moraš mi pingovati da bacam E, mislim kao... Ne. Ne da pogodim skill shot. Ne. Ne da pogodim skill shot. Neko je iskoristio... Ko se crta pi? Raid. Raid Shadow Legends. A će to biti, žurio sam. Što bi rekao muđin otac. Ajmo! Papa. Ti možeš ići full AD, ne branim ti ja. Ma, idem full troll, pušti. To pingujete, retard. Lik će to. Klič. E, ljudi, ja umro. Ho, nukatte kuru no ka? Nigezu ni kono dio ni chikazuite kuru no ka? Chikazuka nakya, teme o buchi nomese nai nde na. Ho. Dewa juubun chikazuku ga yoi. Hop! Brate. Ovo je nam izgubio game. Mi ga zalup.